Evo, ja sam već ušla u priču jer sam prosto fascinirana. Evo, vi ćete sad uskoro čuti i zašto. Naš sledeći gost je, kao što sam rekla, kaskader Zoran Vranov. Evo, odmah, dobar dan i dobrodošao. Odmah na početku da nam kažeš, ti meni izgledaš modoliko, pa ti ja zato ne persiram, ali mogu i na vi, da nam kažete u čemu ste prvi? Pa, ja sam dvostruki svetski prvak u kaskaderstvu. Dobro. I svake godine u Moskvi su se održavala svetska prvenstva i tu su dolazili kaskaderi iz celog sveta i imali smo unapred zakazane. Mislim, mi unapred najavimo šta ćemo da radimo, a oni obezbede sve uslove za te kaskade. Tako da ima i par obaveznih sastava u kojima sam ja, recimo, pobedio u skokovima sa velikih visina. Tu ste pobedili? Da. Dobro, a malo pre ste mi rekli, ispričajte to za preskakanje automobila u brzini, je li tako? Izračunali su, na Discoveru je bila emisija i oni su računali putem... Ima emisija Sport Science. Da je to nemoguće. Da, i to su naučno dokazali da je nemoguće, kažu da oko ne može da izračuna kad treba da reaguje. 0,01 stote odlučuje o tome. Ali nisu videli te moje snimke. Ali vi ste vrlo vešti u tome, je li tako? Nisu računali na instinkt. Dobro, ja predlažem da te snimke pošaljete negde pa da ih demantujete. Postoje na YouTube-u. A šta ako neko sa Discovery-a sada gleda, ja kažem neka ode na YouTube da pogleda snimke gospodina Zorana. Šta sad gledamo? Ovo su fotografije? Ovo je salto kroz eksploziju. Ovo je? Ja sam prvi koji je skočio sa bandžija na Adi dan pre otvaranja. Zašapili su ga predavno. Aha, da ga isprobate, jel? Sad skačem bez bandžija. Vam to bilo nešto najteže što ste radili ili ne? Ne, posle. Šta je ovo? Bez bandžija? Da, skačem sa 50 metra. Ovo slika je obišla ceo svet preko Reutersa, ovde sam izjednačio Guinnessov rekord. Sa 35 metra skoku. Ovo sam to je sa nekog mosta? Jeste, stari železnički most. Na glavu sam skočio. Jao, sa Batmanom? Da, to je u Hollywood. Aha, dobro. Kako ste uopšte počeli da se bavite ovim poslom? Mislim, mene zanima kako se postaje kaskader? Pa nema neki baš zacrtani put. Koji je vaš put? Ja sam divlje od malene, 6 vrtića su mi bacili. Stvarno? Da, i jako sam nemiran bio i to se negde pročulo, videlo i ovi stariji kaskaderi, konkretno Zvonce, oni još jedan, malo su došli na DIF, pošto sam ja završio DIF, ali dok sam još studirao 1991. godine, i pitali me, jel hoćeš ti da radiš ovo što inače radiš, ali za filmove još da ti plaćaju. Ja kažem, naravno, što da ne. Tako da sam tako ušao u taj svet i nastavio već preko 20 godina to radim. A koliko ste se puta povređivali? Evo je skok sa 50 metra. Da li je zapravo uopšte bilo povred? Ne, nisam se nikad povredio. To se povređuju se ovi loši, ali najbolji ginu. Kako, izvinite, nisam čula? Loši se povređuju, a najbolji ginu. Jao Bože, pa kako to tako hladno kažete? Ovo nisu stvari za igranje i tu se gine. Ovo, gospodine Bajford, ne bi smelo u dečiji program, je li tako? Evo je preko auta, ovaj skok. Što sam se uplašila. Dobro što je nemoguće. Da, evo, oni su rekli da je to nemoguće, kao izračunali, a vidite da je moguće. Ali je bez oskočne daske. Svaki kabriolet mogu da preskočim bez oskočne daske. A recite mi, na koji način se vi pripremate pre svakog ovog nekog skoka ili... Pa ovakve stvari se ne pripremaju, to se radi jednom, dva puta u životu i to je to. To je druga stvar, tu se razlikuju takođe ovi prosečni od najboljih. Prosečan se iznenadi ako pođe nešto po zlu, kao što je recimo meni pošlo po zlu u ovom skoku sa mosta. Šta je pošlo po zlu? Pa ja sam hteo jedan salto da napravim i da skočim na glavu. Međutim, nemam iskustva, nikad nisam trenirao, niti skakao sa takvih visina. Ima raznih faktora koji utiču na to. I ja sam se prerotirao. Znači, ostalo još 20 metra do skoka, ja sam završio skok. I kažem, tu se šokiraju ljudi. Znači, i šta sad i puknu. A ja gledam kako da se izvučem, pa onda kasnije ću da razmišljam šta je pošlo po zlu. Tako da sam odmah smotao još jedan salto i izvukao se. Jeste se dočekali onako kako ste planirali na glavu? Pa jest, ušao sam na glavu, ali mi 3 dana pekla kosa. Joj!
Ne skače se s tih visina na glavu. Ne. Pa kad su bili ovi Red Bullovi skakači, najbolji na svetu, bio je svetski kup ovde pre par godina. Ja sam posle tih skokova otišao da se upoznam sa njima i jedan od njih je naš čovek, Zvezdan Grozdić. On je među 10 najboljih na svetu u skokovima sa velikih visina. I upoznao mene sa njima i ja pokažem ovom najboljem na svetu, što je sedmostruki svetski prvak, moj skok sa mosta. I on ovako gleda u snimak, gleda u mene i ćuti. I ode u stanu, ode kod ovog drugog što je na svetu, Australijanac neki. Kaže, pogledaj što ovo radi čovjek, predavno. I me gledaju ovako, oni skaču po celom svetu od 21 do 28 metra s te visine i skaču na nogi. A nikad u životu nisu skočili sa 35 metra ni na noge. Ni na glavu, kao li na glavu. Dobro. Ali ja sam došao iz Bora, šta ja znam šta je 35 metra? Tamo nema ništa, nisam 35 metra. A čekajte da pitam gospodina Bajsarda, ste vi nekad u životu imali neke ovakve ekstremne situacije, da ste vi nešto uradili tako malo otkačeno? Ne, nisam baš bio. Vi ste se držali knjige? Ja sam držali knjige, čak i nisam u školi, sam volio da igram kriket, ali rugby, preko zime smo igrali rugby. Ja nisam uopće volio da igram rugby, sam još uvijek grub za mene. To je ekstremno za vas bilo, i rugby. Poremetila bi mu se slova. Ali da li vi se radiš na film, da li dublirate ove glumce? Naravno. U kojim se filmovima si bio, možemo da čujemo? Pa ima na mom sajtu kaskaderi.com i ovih snimaka, slika i spisak filmova gde sam radio. Mogu da kažem da nije bilo jako puno filmova, zato što u našoj zemlji se uglavnom suju pljuju, nemaju oni para i budžet za akcijne filmove. Tako da ja ovde retko mogu da sačekam neku priliku da uradim nešto dobro. Kako smo krenuli i za to što si rekao će nam trebati dubleri, pošto teško da svako može da izgovori. Sad vam je recite, imate porodicu? Imam 3 sina. Evo sad ih pozdravljam. Da se oni nekad plaše kad vi krenete na posao, kažu čoveče nemoj. Jesu oni možda tako nemirni kao što ste vi bili? Nije krv voda. I šta ako oni krenu vašim putem, hoćete da im kažete okej ili ćete... Recimo, svi u mojoj porodici su bili sportisti. Otac je bio profesionalni fudbaler. Jedno je to, a drugo je skakač sa mosta. Znam, ali ko će da ga juri tamo? Daleko je bio stigao. Tako da sam ja sam otišao u individualne sportove. Ja sam tu sad otišao daleko, Vi ste mogli da izaberete tenis? Nadam se da će moji sinovi da se deprimiraju koliko sam ja otišao daleko i da krenu drugim putem. To je recimo jedna od šansi, ali bavit će se sportom svakako. Pa dobro, to je svakako dobro. Imate vi neko pitanje za naše goste? Koji glumac ste dublirali? Pa radio sam recimo sa Jackie Chanovim dublerom. I oni su meni svi skidali kapu. Ako vidite neki moj demo na sajtu, vidjet ćete da i Jackie Chan priča jako pohvalno o nekim mojim akcijama. Tako da meni je drago, jurio sam njegovu zvezdicu u Hollywood Boulevardu da se slikam pored nje, on je inspiracija za sve kaskadere, tako da svaka čast i njemu. A vidjet ćemo šta će sve, dok će to otići. Ja razmišljam, pošto imam 3 dece, sportom se bavim ceo život i napravio sam i klubove za gimnastiku. Imam na nekoliko mesta po gradu i imam klub za ninja ratnike, što je jako zanimljivo. Pa ko će ako neću ja to da imam? Naravno, dobro, što da ne, sport je uvek dobrodošao za sve. Ja vam želim svu sreću, stvarno čuvajte se, pazite se šta da vam kažem i hvala što ste bili naš gost. Ekstremnih situacija. Što manje. Svakako